Krompir iz Revne starog Smederevca jedina je hrana za trogodišnju Aleksandru, osmogodišnju Zoranu, jedanestogodišnju Svetlanu, dvanestogodišnjeg Marijana i četrnestogodišnju Mariju. Njihovi roditelji su bolesni, nigde ne rade i ne mogu da im obezbede ništa drugo za jelo osim krompira. Šta vam daju roditelji da jedete? Krompir. I još? Još, pržve. I još? Ništa više. Ne mogu ništa, kipa onudim, ja ki tako spremi krompir, pa suđu. Ko to drugo nema? Ko? Majka Slađana već godinu dana odlaže da ode na operaciju, jer nema para ni za autobusku kartu. Otac Zoran je oboleo kad se vratio sa ratišta. On takođe odlaže odlazak u bolnicu, jer po njivama sakuplja krompir koji su ostavili seljaci i koji je glavna hrana njegovoj deci. Za ovu zimu sam imao je za krompir. Ide s gjela brašna. Kako ćemo, šta ćemo, ne znam. Ako vam verite, stvarno ne znam. Dođi mi, davatim se decu, idem pred centar. U Centru za socijalni rad u Leskovcu kažu da nisu bili u mogućnosti da pomognu Jovićima, jer zvanično ta porodica posjeduje obradivu zemlju. U pravnoj službi Leskovačkog centra za socijalni rad nisu želeli javno da govore o tome zašto je porodica Jovići i Šarlinca odbijena za socijalnu pomoć. Zvanično nam je rečeno da ova porodica posjeduje 78 ari obradive zemlje. Da bi ostvarili pravo na socijalnu pomoć, moraće da tu zemlju stave pod hipoteku. U selu Šarlincu žive uglavnom bogati domaćini koji se bave poljoprivredom, pre svega gajanjem krompira. Pa u situaciji trenutno mesne zajednice nije neko verpe da može nešto da pomogli, osim to da prikupimo namjenice i ostalu pomoć nikomu nismo mogućnosti. Kao što sami znamo to što se bavimo krompirom, proizvodom krompira i tu po neki pasu ako može se kupiti, no stav tako teško. Petoro Jovića nema ni odeću ni obuću za školu. U kući jedino imaju krevete koji su ostali još od pradede. Krevet je star 100 godina, ima daske. Jovići priču o njima neće videti jer nemaju ni televizor. Ipak njih najviše brine kako će tokom zime prehraniti petoro dece.